Ćao ljudi, dobrodošli, kao što vidite, restujem presa, my god. Znači, tema je da sam umorna. Ja mislim, znači moramo odmah da krenemo umorno. Kako je frizura kad je umorna? Želela neka onako čupava, mada ovdje ništa nije čupao, nemam pojma. Ne baš ova. Ali nešto onako kao, o, na primjer, znate, ona kao vezali ste neku punđu, čisto da je vežete. Moram da požurim, ljudi. Znači neka, ne baš ova, od kad ja imam ovo? What? Ovo nisam znala, ali sad baš i nemam vremena. Što je slatka ova? Samo što sada zbog lica izgleda nekako sve čudno. Ova neka izgleda umorna, realno. Moramo da stavimo brzo neku kožu, šta god, okej. Piše tired. To znači umoran. Zašto se ljudi sređuju? Ti kad si umoran, realno loši neke trenerke, nešto bez veze. Jel' tako? Patterns! Imam ideju! Ono karirano, kao pijama. Ako ima karirano, gdje je karirano, gdje je karirano? Ovo, na primjer. Ma ne button! Pants, može, okej. Treba mi neki duks. A gdje ljudi nalaze ove dukseve? Znači, gdje ljudi vi rećete dukseve? Evo ga, duks. Možda neki tamni... Mislim, može i ovo neke patike. Znači, moramo da nađemo nešto onako ili papuče. Onako, znate, kao kući smo, ležerni, opušteni. Pa sam zbriga. Imamo neke patikice, samo što ćemo, naravno, ići ćemo na wheel, zeleno nešto, šta ja znam, zeleno, tamno, može zeleno, tamno, i zeleno, tamno, šta god. Ok, šta još možemo da uzmemo? Telefon neki. Mislim, ja sam malo zakasnila, znate. Telefon, recimo, da uzmemo ovaj. Mislim, možemo i ovo. Šta god. Šta je ovo jabuka, rančić? Ne, nemamo ranac. Znamo, kad smo umrani, nemamo ranac, tako da nećemo ranac. Samo moment, ja moram da vidim nešto odlično. Torbu, neke aksesuare, ali ne znam šta da stavim, ljudi. Možda nešto ovog tipa, nek bude doduše sve crno. Kao da ne bude baš roze, eto kao imamo nešto na sebi. Šta još možda bude za umorno ljudima? Pa ja u VIP nisam ušla uopšte. Pa ja sam čurka, okej. Ali ove patike su mi možda malo previše zelene. Slagaću vas, ali nekako mi se ovo sve čini. Okej, je sada možda. Šta god. Mislim, nisam se baš kao nešto potrudila, ali mislim da je ova frizura dobra. Zato što kao bukvalno izgleda kao da ste umorni. Ona je kao... Kako si ti umorna, ženo? Mislim... Kao make-up je jedino umoran, ali niko ko je umoran neće sve ovo obući na sebe. Znači, molim vas, ljudi, ti kad si umoran, ti izgledaš užasno. Mislim, realno. Okej. Što je ovo napisala? Ovo je dobro. Ovo je umorno. Znači onako, vidite, stavila je čak i ovo na glavu, svaka je čast. Znači kao majčico nešto obično, ovo onako je malo i ukrasila, ovo mi ima neki sokić. Realno, to je to, to je umorno. To je umorno, mislim, bukvalno. Oh my god, ovo je preslatko. Ovo je pet. Ne znam da je našla ovog medu. Ima jastuk, ima ovo, vidite i ovo na glavi, recimo nisam vidjela uopšte. Ovaj papučice su super, znači ovo je, to je to. Umorna je žena, gdje da spava, razumete? A ne ide na modnu pistu. Ovo je isto jako dobro, oh my god. Isto kao neka pidžamica, neka opuštena varijanta, ali ono prethodno mi je nekako bolje, ne znam što. A, vidite kao legla da spava. Isto ima medu, ne znam da nalaze ove medvede, ljudi, jesam ja to promašila? Ja stvarno ne znam, ali... Okej. Okej, ovo isto može da bude umorno. Kao ide u grad. Ali ono, kao obuklo se lagano, razumete. Baš je briga, nije se nešto mnogo sredila. Kosa je tako nešto kao... Mislim, lepo je, ali kao razbarušeno, razumete. Šta je ovo? Nešto se dopisuju, nema veze. Mene baš briga, umorno je. Šta je napisala? Aha, ona kao radi dobro.
sam okej, ali nekako bolji su mi bili prethodni. Jel da? Hoću li ja? Neću. E, ovo mi je isto dobro, doduše ona je bosa, možda je jedna fala neke papučice. Ali je, to je to, mislim, kao nosiš neki duksić, nešto opušteno, neki kut, kao trener, ko šta god. Me razumete, tako da kao, okej je. Sad ja, neću, koliko nas ima? Ovo je isto jako dobro, ima ovaj jastuk, mada frizura mi je malo... Nije mi baš sumarno, okej, kao bosa je, možete da ispadne kao da je fora, dobro. Ne, no, kosa. Kosa, ovo nije umorna kosa, ovo je sređeno. Mislim, dobro, ajde, make-up uvijek je kao sređen nekako make-up, tako da ne možemo to da... Da kao staje, ovo je nula, znači, bukvalno šta je, ovo je prošla temu. Gospodjo, promašili ste temu. Što je napisala? Kao ja i moja ekipa protiv celog sveta, ali bukvalno si promašila temu, nula, bye bye. Dva mi je. Teba je promašena. Hoću li ja? Ja sam kao neka glamurist. Ok. Ja ću biti posljednja, verovatno, ali nema veze ljudi, znači... O, žao mi je. Znači, što isto moja mana, što ja ne gledam druge, što radi. Prvo da, znala sam da neću ja biti tu među prvima, ali znači što idemo na parkour. Prvo da vidimo gde sam ja. Boga mi, ja sam se solidno kotirala. Obzirom... Gde mi je miš? Obzirom na to da sam kao malo kasnije ušla i da sam imala praktično... Pa ne baš duplo manje vremena, ali... Ali... Otprilike... negde duplo manje vremena sam imala. Znači, mislim da se inače ima 5 minuta, ja sam imala oko 3. Tako da... Nije bukvalno 3 minuta, nije kao bukvalno duplo manje, ali skoro duplo manje. Yes. Tako da, što da vam kažem, ljudi, ja sam zadovoljna kako je sve ispalo, pokupila sam pritom sve ovo. Tako da, bye girls! Možete da pokušavate, već sam sve uspjelo. Inače, znači, poskidamo sve ovo. Ma šta beš je? Ne. Šta je? Aha, ovo su ove kao parice. A, ovo može se kupiti za robuxe. Oh my god. A da, vidjela sam u stvari, lupa mi je glupost. My girl. Sad mi interesuje šta će bude sljedeći. Šta je bro koko? Moram da izgooglam, ljudi, žao mi je. Znači, ja nemam pojma. Rococo. Oh my god, ovo je neka... Vidjet ćete, sa njegovom princeza, bal, ludilo, znači neke haljine široke. Vidjet ćete, znači, kao ova, samo mnogo jače. Okej? Znači, bukvalno ludilo mozga, okej? Može ovo ludilo mozga, može, može, može. Samo što kao treba da bude, treba da bude više malo vuče na belo, jel me razumete? Ne mora baš sve, naravno, bude belo. Ne bude belo i krem, na primjer. Ba, belo. Ali čisto kao da ne bude sve bele, me razumete? Može ovako. Što još možemo da stavimo? Možemo da stavimo, možemo da stavimo nešto. Ne, moramo nešto preko. Moramo da imaju neki volani, onako da bude sve... Da bude onako previše, me razumete? Znači, moramo da bude previše. Ovdje je previše premalo, verujte mi. Može ovo preko da se stavimo? Naravno da može preko. Pa ja sam doktor. Belo, belo. Šta sam radila? Belo skroz! Belo, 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 belo i belo, belo i belo, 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 okej. Mora da ima tako tih volana, verujte mi ljudi, znači to je fora. Bunda mi je nekako moderna, tako da ću bundu da preskočim, šeširčina naravno. Samo da vidim koje boje šešir. Nije šešir, može i šešir, može i cveće. Naravno isto, pogledajte koja će boja biti u pitanju. Osvetlije, dobro. Mora nešto na rukama da se stavi, prazne su mi ruke. Čekajte, moment, nisam dobro uradila. Ovdje mora sve da bude belo. Belo! Palet. Belo.
Belo, belo. Sve mora da bude belo. Ok. Znači mora da ima tako te volane, da bude sve ogromno, da bude ovo je undergoing work. Ovo... belo. Bukvalo, mislim, možemo možda ovaj kišobran kasnije. Su rukavice. Ima tako nekako ovo. Ajde, ne mora baš da bude sve belo. Malo je glupo da je sve belo. Girls! Moram skloniti ovo, ovo mi uzima pola ekrana. Štikle neke moraju da budu srednjovekovne, elegantne, znači ne može da bude nešto moderno, nego nešto što bi moglo da se kao uklopi u vreme dešavanja. Šta, koje su štikle nosili u srednjem veku, nemam pojma! Kako ja to mogu da znam? Jer sve ove slike su uglavnom do kako da vam kažem, znači imate te neke haljinetine ogromne, te neke volane. Tako da ja stvarno ne znam kako ćemo to, da nemam frizuru. Može na primjer ovo, malo viri, nema veze nek viri. Rekla sam treba bude previše, ne može ovo bedi, znači nikako. Neke. Ovo se obično nosilo u srednjem veku. Belo. Baby ro... malo tamnije mora biti da se vidi nešto. Wheel. Ovako. Ok. Imamo narukvicu, imamo ogralicu, imamo sve. Rokoko, morat ću živim kako je šminko. Ja nemam pojma ko je to. Gde je ona našla ovo providno? Ne, nije našla to providno. A gde je ono što onako ima... Jo, ljudi, ja uvek tražim onu jednu stvar. Znači, to je neverovatno. To je, znači, apsolutno... Štikla, stavim. A obične ove... salonke, šta ja znam. Nek budu crne, ajde, nek budu crne. Nije bitno. Mada u stvari ne mogu biti crne. Gde su štikle? Palet, bam. Ćao se. Okej, frizura, frizura su tek volani, znači frizura su takvi volani, ovo je bukvalno frizura, ovo je stavila dobru frizuru, znači maznula mi je već frizuru, frizura mora da bude neko kovrđava, volani neki, znači da bude katastrofa koliko volana ima, kad bi ja samo to našla, bangs, ne, ovo su šiške, pardon, ja sam mislila, nek viri, baš mi briga, realno mi se sviđa ovo što viri, iskreno. Ali gde je ono što, znači ljudi, ja ceo život tražim jednu te istu stvar. Znači ja ceo život tražim ono onako kao, kao poluprovidno. Poluprovidno, a da ima, ja ne znam kako to vam objasnim, ja ne znam šta je to. Razumete, ja ceo život tražim nešto, a ja ne znam ni šta tražim. Možda ovde nešto nije. Da probam ovo. Znate šta, neki ide život. Baš mi je fora što viri oko frizura, iskreno mnogo mi je smešno, ne znam što. Ali mene ako pitate fora, oh my god! Petica, ne znam što da vam kažem, meni se ovo jako sviđa. Možda sam me malo preterala. Možda sam ipak malo preterala, ali ovo mi je ekstra. Idemo dalje, da vidimo šta su dalje ljudi uradili. Ovo mi je super. Onaj prethodni mi je lepši. A ovo mi je nekako, ne znam kako da vam objasnim, uvole, ali mi je više mi vuče na moderno nekako. Ova je baš uspela da... tako nekako... ova prva je uspela te neki kao istorijski stil. What? Šta je ovo? Znači, uspela je nekako to da ubode. Ovo je nekako promašila temu, dešava se, okej, nema veze. Vidite, ja sam recimo na to zaboravila sam na te paterne. Zaboravila sam da treba neko cveće da stavim. Ja sam htjela kao belo, stavit ću kao rococo bride, baš me briga, bukvalno. Ili nešto kao. Ljudi, ja sam ja možda promašila temu. Ja kad kucam samo rococo, znači kao što piše gore, meni iskače srednji vek, ništa moderno mi ne iskače. To je kao neki stil u arhitekturi i generalno sve, piše sad na Google. Ne znam, ljudi, ovo je... ima te neke malo elemente, ali nije to promašena tema. Nije baš za nulu.
ili za jedan, ali je definitivno promašena tema. Ali frizura je mnogo dobra. Da je našao frizuru? Što ovako kao preko jednog oka, to mi se sviđa. Sorry guys, I joined late. Nema veze. Mislim, svakako dobiješ nulu, ali nema veze što si zakasnila, dešava se. Me razumeš, ne mogu sad ja tebi da nagradim jer si ti zakasnila, girl. Gledajte ovo. Ovo se samo dopisuje, ovo je neki lobby nenormalan. Mislim, šalim se, dobro, ali meni mrzi sve to čitam. Ova je isto slatka, ali... Ovo mi je anime, jel me razumete? Nekako... Nije to to. Nemam pojma. Frizurica je okej, ali... Ovo je neki modern. Ovo je super. Ovo je super, možda je ova žuta malo kao previše intenzivna. Malo mi se šešir i ovo ne slažu, ali... Ma trojka. Trojka imala je boljih, iskreno vam kažem, imala je bolji. Ali okej, i ovaj korejan make-up je malo čudan, ali ima veze. Hoću li ja? Zašto sam ja cijel život poslednja? Ali što frizura, viri, pogledajte mi, ovo je genijalno, ljudi, zapravo. Znači, što frizura, viri. Nadam se će dobiti barem četvrto mjesto, please. Bra. Pita sam. A dobro, na pola sam puta, nema veze. Što znači da nisam baš kao totalno promašila temu. Ali ne, da nisam, ne mogu s ovim volanima da parkour skačem, tako da brzo, skidaj volane. X i ovo wearing X-čina, naravno sam promašila kad žurim. Mrzim ove parkourove. Te moram ovako da se kao... Nema veze, ovo je jedan što nisam pokupila. Ali gde moram da kao obilazim nešto, jel me razumete? Znači, ti parkourovi su mi uvijek bili teški. Moj da padnem zbog ovog jednog. Kako sad ovde? Yes! Hvala Bogu, ljudi, znači, godine igranja Tower of Gada su se isplatile, kune vam se, znači, bukvalno... Ceo život igram te parkurove i towere i nerviram se. I konačno se isplatila. Šta? J-pop, ljudi! Ja mislim da sam ja ostarila, ko ne on se. J-pop, ja znam što je K-pop. Šta je J-pop? Ja prvi put u životu čujem za ovo. Ovo je baš neki tinejdžerski fazon. Ali sam otprilike skontala sam šablon, a znam ima u VIP-u jedna haljina koja je jako dobra za ovo. Samo da nađem, ova. Ljudi moji, ova haljinica je za ovo super. Evo, isto naravno nešto kao rozikasto, belt će da bude... Beo. Ok. Zatim, kose su neke obične ravne, šta ja znam, naravno trebamo trpati detalja, ali šta još mogu da stavim J-pop? Ljudi, ja vam se kunem da ja ovo prvi put u životu vidim. Znači, ja sam stvarno motorela. Stvarno, mogu da stavim neki pattern, da mi ne bude ovako obična ova haljina. Realno, ja sam čurka. Patterns, moramo ići skroz gore da radimo nešto što je u skladu sa J-popom. A, pardon. Može. Ne, ovo mi je malo... Ovo mi se sviđa. Sad, ljudi, sorry, ja moram da analiziram šta je J-pop, zato što kažem vam. Zaista prvi put u životu čujem za postojanje istog. Možda ovo. Vidjet ćemo da li će ovo da ostane, nisam sigurna. Mislim, možda može i ova haljina, ali ova haljinica mi je baš onako to, baš mi se čini kao da je to to. Može ovo, aj čisto da ima nešto na nogama, da ne bude prazno. Pošto, znači šta, mi se ne sviđa. A aksesuarima ćemo nekako to sve da nadomestimo. Gde je sat, na kojoj ruci? Šta kao sat i narukvice će u istoj ruci, koja glupost.
Ovdje ima... Na primjer, da bude tako nešto... Ne, ovo će bude bijelo, a ovo drugo će da bude to. Tako. J-pop, ljudi moji, šta je? Ključi se! Još me fon zafrkava. Pa ništa, kao neka... Znate što može na glavu da ide? Može tijarica, na primjer. Why not? Ne, ne bude bela, a ovo drugo će da bude isto tako nešto krem. Možda da bude ova roze. Mada ne mora da bude kao tijara, možda da bude bukvalno običan rajf. Koliko sam ja skontala, može biti i ovo. Ne, ovo je napred. Htjela sam ono koja ide pozadnje. Ljudi, ja nemam frizuru. Zašto je ovoliko njih AFK? Nisu ovdje da ste koši. Ja opet nokte nisam stavila, ljudi moji. A J-pop u suštini nosi neke obične ravne kose, koliko sam ja vidjela, crne. Pa, ovo, bukvalno. Bukvalo je to nokte. Da, bukvalo ne radi, ova žena nema veze, nećemo da gubimo vrijeme. Sad za J-pop... dobro sam se setila. Ima i ovo, nikad nisam vidjela. Što ima ovdje? Ili možda ove cipelice da nosim, a? Može. Jer tako mi nekako sve deluje kao da je za neke klince, ali ne razumete? Kao da je, mislim, za mene su klinci. To što sam matora, to je druga stvar. Ali, ne, evo ove. Da te će svi da nosi. Ne! Što mi briga, u stvari, ja ima da nosim ono što ja... X! Tako. Šta još možda ide na J-pop? Ovo mi delo idealno za J-pop. Aha, da, ja vidim nešto neće. Ok. Evo ih čarapice. Evo ih čarapice. Isto može biti roze to, na primjer. Ja se nadam da sam ja ubola to, ljudi moji. Pattern. Znaš da bude isti pa... Može, kao da je ista haljina. Ogrlica, vidim, fali mi neko prstenje, neka ogrlica, neke gluposti. Brzo to moramo naći, ovako. Ali neko prstenje ovdje, ljudi božji. Može, šta god, prsten neki, please. Moguće nema nikakav prsten. Ja se nadam da sam uspjela. Ljudi, znači, ja se izvinjavam, ali ja stvarno, znači, kao prvi počeo... Šta je ovo? Pet! Vodi! Ja ne vjerujem, ljudi, kuna vam se, znači, ovo je tako dobro. Kako je uspjela ovo da napravi? Oh my god, ja ne verujem. E, ovo je dobro, recimo. Ovo mi se čini kao da je također taj J-pop. Ali na prvo je bolje. Iskreno, na prvo je bolje. Ovo je medvjedić, ovo bukvalno ide idealno 100. Ali ono prvo, ja ne verujem, popalo, čega se devojka setila. Ali kažem što je J-pop, boš tu kući i ovaj da čujem. Da vidim, jer mi se čini kao da je definitivno nekam... E, ovo je J-pop. Ovo je J-pop. Okej, ona je stavila i frizuru, dobro. Malo je razbila monotoniju i stavila uši, ovo je, eto se dobro setila. Svaka je čast. Ovo dole je jako dobro urađeno. Samo se svi imamo isto već cipile, ali ima veze, su najlepše, realno. A ljudi, ovo je jako dobro, ovo je pet. Evo me! Hi girls! Make-up nisam promenila, ali ima veze. Bye bye! Mislim da je moj okej. Mislim da je moj okej, mislim da je za prva 4 mjesta bar. Okej. Ali mi je malo previše tamno. Sad možda grešim. Ja sve ove devojke koje sam vidjela ovdje u J-popu, uglavnom nosim neke malo svetlije nijanse.
Ima nekad nekih tamnih, ali mi nekako... Ne znam, ljudi, znači se najgore što ja ne znam šta ja ocenjujem. Te kog trepice stavila. Ovo mi je neki kao taj dark metal, neki J-pop, nemam pojma, ljudi. Najgore što ja stvarno ne znam šta je to. Znači ja u odnosu na slike koje sad vidim na Google-u ocenjujem i radim. Žao mi je. Ovo mi je okej, okay, ali mi je mnogo sve jednobojno, iskreno. Kao, kako da vam kažem, lepo je, clean je, super je. Ali mi je malo, mislim, ta dobro je stvari, lupa mi je gluposti, dobro je. Nekako mi se čini kao da trebaju male jače boje da budu. Dobro, ova je zakasnila, nema veze šta se radi. Ali ono prvo sa onom, sa onim kako se kaže cupcake, kao kolačić. Znači, genijalno, ja ne verujem ko ne vam se, ja sam u šoku. Ono prvo, mora da bude prvo. Ako nisu dali pet onom prvom, ja ne znam, ovaj lobby troluje i svima ću budući dati kec. Znači, toj osobi ću dajem pet, svima ću dati kec. Mislim, šalim se, neću, ali stvarno, ono prvo je bilo, baš me nasmijelo, iskreno. Jer fora što ja kada oblačim svog karaktera i uopšte ne gledam sa strane. Nešto uhvatim nekad perifernim vidom, kao, ali fokusiram se da... Uglavnom, jer mislim već ideju... Nema one prve! Ja sam šokirana. Ja sam posljednja! Ja ne varam, sad ću vam uzeti sve na parkour, baš me briga što sam posljednja. Nemojte mi reći da sam ja posljednja. Ljudi, znači ove koje su došle prazne, znači, koje ništa nisu uradile su kao dobile bolje ocene od mene. Koliko su ljubomorne, ja ne verujem. Znači, bukvalo, verujte mi, ja nisam te tip osobe koji je u fazonu kao svi su ljubomorni na mene. Ali ne možete mi reći da je ono bilo za poslednje mjesto. Ja sam se šlobirala, ako ne vam se. Znači, ovo je rigovorno, ali mogu promijenim lobby, bukvalno, zato što ove žene mene ne vole. Molim vas! Zašto ja posljednja? To nije u redu. I oni znaju da to nije u redu. Što je ovdje ništa? 2000-te! Yes! Božan 2000-te! I znam tačno šta ću da obučem. I znam tačno kakvu ću šminku i kosu da stavim. I doviđenja. Doviđenja! Znači, ljudi, pobjedila sam. Stavljamo ovo prvo, verujte mi, verujte mi, znam šta radim. Stavljamo neku afro frizuru, ima da bude ludilo mozga, ima da bude ludilo mozga. Ali ne da bude ova dugačka afro, nego sam htjela da bude baš ona kao... Ufnica, afro, naravno najbolja frizura ikada, mislim bar meni. Čekajte, u stvari... Wait. Mogu ja ovo da... A ovo su mi otvorili ovdje da mi bodu oči. Nekako, kako da vam kažem, tu su bile neke tanke obrve, su bile u modi. Bila neka užasna šminka u modi. Moram naći tanke obrve, moram naći tanke obrve. Tanke obrve. Najtanje obrve ovdje, gdje su najtanje obrve ovdje? Nemam je više kao okay make-up. Ne. Tanke obrve... Jak eyeliner. Znači, tanke obrve, jak eyeliner. Moram naći sad pod hitno. Može kreon gluposti, u stvari šta se ja zbunjujem? Ljudi moji, znači, bukvalno pomislim uvijek na tu muziku iz tog perioda i svaki put sa oduševim. Minić mora da bude kratak i ravan. Znači, ne može da bude, kako da vam kažem, tad su se nosili oni kao miniće, ali onako plitki. Ne znam sad koliko vas zna taj period. Nešto otprilike ovako, samo što idemo na pattern da nađemo Texas. A ne, ovaj Texas, normalan Texas mi dajte, ne može ni ovo. Please, što je ovo? Znači, normalan neki Texas jeans, ne mora da bude ni brown. Nek bude sivi, nek bude... Što ovo izgleda ovako? Može da bude sivi Texas jeans. Ili... Wait a second. Evo ga.
Sivi džins, Siminić. Ljudi moji, ništa nisam stavila. Ovo mi je zop, ispred nosa nema veze. A isto su se nosila, šta se nosila u gore? Nosile su se neke obične majčice, neki crop topovi, neke gluposti. Tipa... ne. Ne, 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 ne. Možda ovo... a, pardon. Will? Možda da bude tako nešto roze, ali aj paleta, pa nek bude stvarno roze, roze. Neću biti neka pevačica. Idem po mikrofon, brzo! Idem da odima mikrofona. A, možda samo što mi se sad ne sviđa boja ovog. Tako. Znači, ja ću biti bre neka pevaljka. Vidjet ćete, ovo će da izgleda tako dobro. Minđuše, minđuše se malo ne vidi, nema veze, bar su ove duge. Stavit ću dva para. Ko da će iko da vidi? A, stavit ću ovo. Ili ovo, što je ovo? A ovo drugo mi je više nekako kao za kucu. Majke mi. Stavit ću ovo i ovo, zato što nema toliko detalja. Daj narukvice, daj gluposti. Na koje je ovo ruci? Na levo, idemo da stavimo sat na desnu. Super, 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 super. Mada imam još vremena, ne znam da paničim, ne znam što paničim. Ne znam stvarno što paničim, ali dobro sam se setila. A ovo je za ovo. Može. Ne sjećam se da li je to baš bilo 90-ih, ali nema veze. A čekajte bre ljudi. Ti je onaj nakit? Oh, ne. Mistake. Onda okrenem. Satić. Ne. A, nosilo se nešto na ovaj fa... a ovo? Ne. Napišem mi ono prvo, najiskrenije vam kažem. Ovo se nosilo! Ovo se nosilo! Ljudi moji, ovo se nosilo! Kune vam se. Kune vam se da vam se... ja sam zvinjena, ja sam malo odlepila, ljudi. To se nosilo! Štikle, nemam nikakve štikle. Nosile su se neke ogromne potpetice. Kao, na primjer. Možda svetlije. Moram da skinem ovu belu majicu. Ma, X! I da vratim ono. Koju sam nosila baš ovu? Ovako. Ljudi moji, ovo su 2000-te! Ne može bolje... može i ovo. Ne može bolje da se iskopira od ovoga, kune vam se. Čovjek kajš, ja mislim da je ovaj kajš pun pogodak, kune vam se. A da li ima eventualno još nešto? Možda neke naočare? A! Ovo se ne vidi kose! Šteta što se ne vidi od kose, ali... isto tako neće joj ti ni ovo. Mislim da sam na kraju prskala s ovim, nema veze. Ovo je dobro. A, setila se ovih dole. Jao, ja sam to zaboravila. To je nekad problem što ja, mislim, ja sam mi dala četvorku zašto je moj outfit bolji. Realno, moj outfit je bolji, bye bye. Bukvalno, znači, nema priče. Moj outfit je najbolji. Falio neki aksesuari, ali je generalno jako dobro. Nosila su se te bundice, te gluposti. Ovo... ne. Mogu da vidim, ali nije dobro uradila. Ja, telefončić ovaj je stavila. To se dobro setila. Takav telefon se je koristio tada, dobro. Da ću ja. Oh my god, znači meni ako ne daju neku dobro ocenu, ja nemam pojma. Znači, realno. Pišu li ove žene šta god? Ne pišu više ništa, okej. Mislim, nisu samo žene, imaju svakakve kode. Šta je sa kožom? Nekako mi je... nekako nas je joinu, hello. Poz. Ovo je najbitnije napisati poz. Nekako mi je natrpala neke stvari, nije mi to to. Ovo je dobro. Ali fali im kao neki nakiti, neke gluposti, nekako mi je previše obično, znači taj stil 2000-ih baš može nekako da napravi neke razne fore. Jel me razumete? Ne znam što.
Ovo je jako dobro. Dobro. Mada i nije. Moje bolje. Mislim, moje najbolje, naravno. Ali niko me nije baš onako kao borio s nogu. Ne znam kako vam objasnim. Niko nije ubao tačno taj stil. Dobro, ovo je verovatno kasno ušla. Mislim, ovo je kao neki 2000-te, ali verovatno kao neki ono... Ulični stil, šta god, mislim se nula. Žao mi je. Vidite ovo, ova je isto malo zakasnila. A, nisu mi ovo baš neki 2000-te, iskreno. Mislim, zakasnila je. Mislim da je šminku jedino dobro ubola, jer kao... Dosta su se jake oči radile u tom periodu, onako dosta crne i tako dalje. Ovo bi mogla da budu 2000-te. Ali mi je isto nekako, ne znam, obično je, kao mogla je svašta nešto da se uradi. Mislim, svi su radili ti neki kao basic stil 2000-ih. Ja sam najbolja, realno. Bye bye. Pa molim vas, znači top trojka. Ja ne mogu da verujem. Ova riba je dobila drugo mesto. Pa, ljudi, ovo je rigovano. Ću vam pokupiti sve na parkuru. Znači, koja laži? Znači... Samo da ne padam. Ljudi, ovo je takav skem. Ja se osjećam bukvalno izvarano, kunem vam se. Znači, ovo je nemoguće. Nemoguće je da su tri ribe koje su napravile praktično isti outfit. Ne! Znači, tri devojke koje su napravile bukvalno isti outfit. Gdje ovo? Su dobile prvo, drugo i treće mjesto. Mogu da promenim lobby, molim vas. Znači, ja ne verujem. Ti dobila drugo mesto, brati, nemaš tikme, nemaš aksesor, nemaš ništa. A ja kao do... Znači... Iznervirala sam se, kunevam se, ali dobro. Okej, red, jesam ready! A gde si Petar, to si ti. Vampir, pa ovo je easy. Ovo je baš easy. Vampir, samo što ću ja naravno napraviti ženskog vampira. Zato što sam ja... Crna će ovo stvari biti. Stvari, znate šta, ovdje možda možemo naći neki pattern. Ako rade patterni uopšte, a ne rade. Will. Može biti ovako svetlo. Dobro, naravno, kožu ćemo promijeniti. To nemojte da se sekirate. Bye bye, girls. Ja sam već vampir. Ja sam već vampir, tako da ćao. Sorry, color wheel. Kako dobro sad izgleda šminka. Mora biti neki crveni karmin, naravno. Kosu, koju ćemo kosu stavimo? Mora da bude baš crveni karmin. Kosa mora da bude neka bela. Dugačka neka, nešto. Mislim, dobro, aj boju, manje više. Kuča ovako na neku crvenu, a? Može. Ova lady ne radi dobro, što da je radim. Rekla sam vam, neki crveni karmin, možda i ovaj, a da mislim da ima gore neki onaj kao jeziv. Savršeno. Vidimo, ja mislim da sam ja pobedila. Ajza, prijatelji moji dobri dragi. Možda malo tamnije. Znači, ako mi sada ne daju prvo mjesto, ljudi moji, morate znati da je igrica rigovana.
Znači da igraju protiv mene, da me ne vole, da mi namjerno daju loše ocene, znači da je to prosto to. I ne znam što bi vam drugo rekla, znači ne vezam muške, evo ne mogu. Mogu i ovo da stavim, ali da bude u istoj boji kao i ove ruke. Sad ja bi to morala da nađem, čekajte, znači te ruke. Kopirate ovo da znate za ubuduće. Odete tu i pastujete. I sad su isto i boje, jel me kontakt? Šta bih još mogla stavim? Ne znam šta bih još mogla stavim. Nešto kao za reku kapu možda. Nemam pove. Ljudi, ja sam sve stavila. Ja sam stavila nakit, ja sam stavila bukvalo sve. Možda ove bele rukavice kao, eto, čisto da budu, čekajte, bre, palete, bele. Nešto, eventualno još na glavu, mada malo mi je sad ova kosa nekako... Ne znam kako da vam objasnim. Jednostavno mi nije to to. Možda još neka ogrlica koja bi bila onako dugačka da pada. E, isto ću ovo uraditi. Skloni mi se tu! Ne, pardon. Enter. Enter. Mada, ovo će možda da bude crno. Ne. Tako, dobro. Ne, kosa mi je definitivno, mi fali nešto sa kosom, ne znam šta. Moram nešto se promijeniti s kosom, ova je bez veze. Nećemo tu kosu, možda neka kratka. Ne. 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 Mislim, može ovo jedino kao zato što ima ovo. Ma ljudi, ova kosa je grozna. Ne znam šta razmišljam, nemam šta kune vas. Ova nek bude bela. Ova druga je idealna. Ljudi, ja ako sada ne osvojim prvo mjesto, ja ne znam šta da vam kažem. Znači... Ja ne znam, molim vas da osvojim prvo mjesto. Znači, ako treba da ovdje svima keca. Realno ja sam najbolja, please, znači molim vas. Okej. Znači ljudi, iznervirat ću se. Jel ovo vampir? Sem tog make-upa. Ha, nije mi nešto, kao i da je nešto bijelo, ali nije mi baš ubodena tema, iskreno. Mislim, mi je ovo recimo ubodeno, mada ovaj dizajn dole mi je nekako... Bez veze, ali dobro. Samo ne mogu grešiti dušu, jako je dobro. Sviđa mi se. Ali nešto mi nije, ne znam, mogu mi svetlo ova crvena, nije mi to to. Tako da ćemo ovako, bye bye. Naravno je kasno ušla. Znači, ali ne prethodnu, nego onu tamo sam bila posljednja, a bile su dve osobe koje su bile ušle. Znači, nevjerovatno. Šta pišu ovi? Super. Eto, nisam znala da je bilo dok mi... E, ovo me vam pričam, ovo je next level 5. Ovo je pet, vidite, da, ove čizme, sjetilo se da stavi ove čizme koje su bukvalno za to. I pritom je stavilo ovu kao rozikastu, razumete, znači nije išla kao na tu foru, na kao crvenu, nego išla na to roze, što mi se sviđa, malo je promenila, ali nije kao mnogo, ovaj, odmakla od poente.
Ovo je isto stavila nakit kao ja. Ali bolje mi je neprethodni. Fali neke čarape, fali nešto na nogama, ali dobro je. A ja im dajem dobre ocene, znači bukvalno ću ispasti. Da vidimo ovaj, dobro, zaboravila je štiklice. Šminka je dobra, frizura mi se sviđa, na kojem je isprezna, ali fali mi neki nakit gore i fali mi štikle i ona prethodna dva su mi bila bolja. Tako da trojka, bye bye, dobro je. Kako sledeći? Molim. Ja sam peta. Ja sam ili, znači, antitalentovana za ovo. Ili ovi ljudi mene troluju. Kad si prestigla do tvoja? Ova zaskočila za ovaj parkour odmah, jel moguće? Nema veze, svako rekao kao, aj ako ja stignem, stignem je, to je to. Ja ne mogu da verujem, ljudi, ovo je katastrofa. Ništa da vam kažem, ljudi, epizoda se privela kraju. Tako da, hvala vam puno što ste gledali. Ja sam razočarana, ali I'm lucky. Znači, šta da vam kažem, vidimo se u sljedećoj epizodi kad dobijem malo više talenta. Aj, čao.